Možemo sada. Ste spremni? Da, da. E pa Slobo, dobroveče, čestitamo ti, veliki povod za slavlje, jel te? 9 novih pesama, novi album. Tako je, konačno, jedva smo dočekali. Onaj protekli je bio baš izašao u jeku korone, tako da od korone nisam ništa izbacivao. Jedva sam dočekao da ovo izađe, iskreno mnogo sam tu doložio, mnogo ljubavi. Svi smo se posvetili da to sve bude baš onako kako treba i ja mislim da smo u tome uspjeli, vidim da su reakcije ljudi, s obzirom da su pesme izašle pre koliko, sat i po dva, da su predivne reakcije i da čak i više nego što smo očekivali. Kada smo tada bili na promociji, to je bio tvoj prvi album i tada si rekao da ne znaš šta da očekuješ od njega zapravo i toliki uspjeh je ostvario, e sada iz ove perspektive, je li onda sada bilo teže? Jeste, sada je bilo dosta teže zato što ako već želiš da napreduješ, svaki naredni album treba da bude bolji od prethodnog i da nekako ideš uzbrdo da napreduješ, tako da to je takmičenje sa samim sobom, treba prevazići samog sebe i kažem ti, to su možda i neke najteže prepreke, lakše je možda pobediti nekog drugog, ali kad pobediš samog sebe, onda znaš da si uspeo. Šta je ono što ti tražiš kada je u pitanju pesma neka koja će se naći na tvom albumu? Da li da to negde liči na tvoj stil? Da li ti je to najvažnije da ostaneš dosledan sebi? Ili su možda neke druge stvari koje mi ne možemo ni da pretpostavimo? Nisam sad nešto preterano gledao to da bude samo stilski, prilagodljivo meni, nego jednostavno pesma treba da me dodirne tekstom, da me dodirne melodijom, da nešto izazove u meni. Postoje mnogo pesama koje mi je nuđeno, koje su možda kasnije bile neki hitovi, ali jednostavno ja nisam se njima pronalazio i nisam to osjećao. Jednostavno ja pesmu snimim čak i ako mi neko kaže da možda ne bih trebao da snimim, ali ako ja osjetim da bih to trebao snimim, ako ona meni odgovara i ako se ja u njoj pronađem, ja ću joj sigurno snimiti. A sa ovog albuma, koja te pesma najviše ubijala? Sve su stvarno super, ali Vreme besramnih, to je nekako pesma u kojoj sam se dosta pronašao. Zbog čega baš taj naziv? Da li možda bi se inspirisao ljudima iz javnog života ili ljudima oko tebe? Ko je besraman? Pa kompletno društvo. Živimo u besramnom svetu. Totalno besramnom svetu živimo gde je danas je sve normalno, sve je potpuno, kako da kažem, sve čega smo se nekad stidili danas je normalno, a sve možda što je nekad bilo za ponos, danas je, ljudi to življavaju kao nešto sramotno ili negativno, tako da ta pesma sama po sebi nema konkretnu poruku, nije posvećena nikome, jednostavno posvećena je današnjem svijetu, današnjem društvu. A da li ima neka pesma koja se posvetila svojoj supruzi? Pa nema, nisam posvetio ni jednu pesmu, da kažeš, ja kad budem posvećio njoj pesmu, ja ću je napisati. A da li si se možda nekada pokajao zbog nečega što si rekao javno, neku kritiku da si uputio nekome, kolegi ili bilo u čemu da je u pitanju javno živio? Da li si se pokajao? Ja se stalno ne za nešto kajem, mislim da ti kažem, život je takav da svi grešimo i svi se kajemo. Iza svojih nekih stavova čvrsto stojim stvarno, ali ponekad se ujedem za jezik, možda jednostavno nekad nešto treba sačuvati za sebe. Ja sam više ono što na umu, to na drumu, nisam, da kažeš, neka ulizica ili da govorim ono što ljudi vole da čuju, nego stvarno želim da, volim da kažem sve ono kako jeste i kako mislim, ali na kraju se ispostavi da rekao, ne rekao, ne možeš ti sad nešto tu promeniti. Ovo se rešio da su pesme izašle na YouTube već. Kako su reagovali tvoje kolege, da li su postali tvoje podrške? Iskreno ti kažem, skoro su izašle. Sad vidim da mi je telefon vibrira, stalno nisam uopšte obratio pažnju da li je iko čestitao, ali nekoliko njih mi je čestitalo, eto, čak i unapred i čim su izašle pesme. Tako da, stvarno sa svim kolegama sa estrade sam u super odnosima, ne postoji niko s kim, da kažeš, sam u nekim ratnim nogama. Mislim da samim tim, zato što ja svakom njih želim sve što želim i sebi, da verovatno se to tako i vrati.
završen je i tvoj muzički reality. Mnogo smo pričali o njemu, evo sada je dobio svoj epilog. Koliko je bilo zahtevno i teško izabrati samo jednu pobednicu? Prezahtevno i preteško. Prvenstveno je bilo teško da izaberemo devojke za takmičenje, pošto je bilo preko 600 prijava, a 20 smo trebali da izaberemo. E, samim tim u takmičenju nam je bilo još teže, tako da iz kruga u krug bilo mi je mnogo teško, zato što neko je uvek morao da napusti takmičenje i da se rastane od nas, a ja sam to nekako teško podnosio. Ja sam stvarno osoba koja ne volim ljudima da saopštavam neke loše vesti i da, što kaže, da im rušim neke snove, ali takav je vid takmičenja bio. Je samo jedna devojka je trebala da pobedi, to je na kraju bila Tamara Vujačić, ona je stvarno zasluženo pobedila. Sve devojke su zaslužene bile tu, sve devojke koje su došle do finala su zasluženo bile tu i nadam se da će njihov glas daleko da se čuje, jer stvarno to zaslužuju i da će izgraditi svoje karijere i postati velike umetnice, velike zvezde. Kako si došao na odluku da je to svoj privatni život nekako predstaviš javnosti? Znamo da ga vešto kriješ i nekako si i dete zahtevao da se buruje i sve ostalo, a sada si eto to predstavio kroz te 4 epizode. Pa dobro, i tu nismo odavali ništa što bi bilo previše preterano. Mi smo u suštini samo hteli malo da predstavimo ljudima kako se mi pripremamo za taj show, možda nešto što bi voleli da vide, ali da to ne bude preterano, da to ne bude ništa onako, kažem ti, da pređe neku granicu pristojnosti. Mislim da smo to super uradili i reakcije na to su predivne, stvarno, to su neke sasvim normalne stvari, nismo ništa, ponašali smo se bukvalno kako se ponašamo svakodnevno, tako da mislim da je to prelepo ispalo, nismo sad ni preterivali, to su 10-15 minuta sitnice, čisto da malo popunimo taj program, da emisija malo traje duže i da bude nešto možda čak i zanimljivije, što bi ljudi volili da vide. U prvoj epizodi si posjetio svoj rodni grad. Kakve su sada reakcije kada se ti pojaviš tamo? Je se promenilo nešto nekada i sada? Pa znaš šta, ja sam otišao skoro, evo sad će 10 godina kako sam otišao iz Zrenjina. I sad ja kad prođem kroz grad, onako već su tu neke mlađe generacije stasale, dosta ljudi koje više ni ne prepoznajem. Ali opet kad prođem svojim krajem, uvek vidim iste face, sve su to ljudi koje znam bukvalno od malena. Tako da, kažem ti, promenilo se dosta lica, promenilo se dosta nekih stvari u gradu, ali emocija koja me veže za taj grad je potpuno ista. To je grad gde sam se rodio, gde me vežu najlepše uspomene u životu i uvek ću se rado vraćati tamo i to je moj rodni grad. Ti si spustio loptu kada je bio konflikt sa Darom u Pitanju, tako ti si sve pozitivno rekao. Tako je. Da li bi je pozvao na promociju, da li si je pozvao? Pa nisam je pozvao, mislim da ne bi bilo smisla, stvarno to bi bilo previše, ali zaista nemam nikakvo loše mišljenje o njoj i ko zna zašto je to sve tako ispalo i ko zna zašto je, mislim, ona, kakav je imala, ne da kažem plan, nego razlog neki zbog čega je to rekla, možda je to bilo i trčanje pred rudu, možda i nije, ali šta god je, ja sa nekim sa kim sam bio u odličnim odnosima, ne mogu da kažem ništa loše. Kako bi se reo, prijavio bi se normalno, prišao bi? Ha, ne znam, mislim, ti kažem, zavisi od situacije. A kako komentarišiš to što je ona rekla, da ti ne mariš da Boga, da gaziš po ljudima i sve ostalo? Pa, takve stvari ne treba dokazivati ljudima. Takve stvari se dokazuju samom sebi, takve stvari baš taj Bog vidi, tako da nema potrebe pričati o tome. Ko treba da zna, on zna. Jel si zbog situacije sa Darom promenio naziv albuma, pošto prvenstveno trebalo se zove? Pa, ajde da kažeš, i to je možda bila jedna od tih jedan od tih razloga, ali ja sam od starta htio da se album zove Vreme besramnog stvarno i onda smo baš vagali i na kraju nekoliko njih više je bilo za Infarkt duše, ja sam i dalje ostao pri tome da treba bude Vreme besramnih. I onda, radi malo pozitivnije energije i svega toga ostalog, ja sam odlučio da ipak album nosi naziv kako sam ja hteo, jer sam tako osjećao od početka i mislim da je tako bolje. Da, to je rekla da ti je cela našla i u nekim teškim momentima u životu. Da li se ti nađeš u nekim teškim momentima u životu i kada si razočaran nekoga, na primjer? Ljudi smo, grešimo i ja
kada bi bilo kome zatrebao pomoć da znam da mogu da pomognem, ja bih uvijek bio tu. Soba s obzirom da znamo koliko albume koštaju, je li soba radnoć kad provuče crtu u minusu ili plusu? Šta znam, to je onako, razvuklo se dosta, smo dugo radili sad, nismo to nešto sad pretjerano ni stavili na papir, gledali smo samo da sve ispadne što lepše i da sve ispadne baš kako treba. A kada se podvuče ta neka crta, pa ne znam, verovatno je to, da kažeš, možda neki pozitivan plus ili neka nula, ali ja stvarno ne želim, ne bih žalio ni posljednji dinar da dam, zato što ljudi vole to što radim, ljudi stalno dolaze na moje nastupe i kada ja njima dam nešto što vole i što će voleti novo od mene, oni će to meni da uzvrate i sve to tako ide u krug, vrti se ta lepa energija. Ko je u kući odgovoran za financije, Jelena ili ti? Oboje. Oboje su uvijek sa prestavljica. Zanima me, da li bi to možda učinio i sa tebi? Sa? Sa Teodorom, pobjednicom. Kako da bi se našla neka zanimljiva pesma da odgovara meni i njoj, zašto da ne? Ja nikad nisam u toj devici bukvalno ništa loše rekao, stvarno. Čak suprotno, mislim da je pretalentovana i da je vrhunski vokal i da je zanimljiva, omladina je baš voli i kažem ti, samo u tom trenutku možda mi je taj Melos Brespici koji je ona predstavila na Beovizi, možda mi je bio malo bliži, ali zaista Teodori nikad nisam lošu reč rekao. Zbog čega su izašli naslovi u medijima, navodi u medijima da se upao u jednu osnovnu školu? Pa, ja nisam upao nigdje, ja sam ušao, ušetao, javio se svima tamo. Ja sam u toj školi bio bezbroj puta, ne tada, nisam nigdje upao i sve je predstavljeno bukvalno. 99% stvari iz tih tekstova nije istina. Istina je sam ja došao u tu školu, jednostavno, i da sam ispratio razgovor dva dečaka i to je sve. Znači, bukvalno ništa, ali mislim i to se da rešiti tamo gde treba da se reši. Primećujemo da si omaslila s tom delu, to je delo koje si htela za svatko da učiš ili? Jeste, ali nije bilo tu. I sada je konačno stiglo i meni je maslinasta i crna, da kažeš, to su mi dva miljene boje, tako da drago mi da sam uspio da nađem broj, to je zašto sam smršao. Dobro, ti možeš samo. Hvala vama. E sad će još sa Tamarom, pobjednicom ovom. Jeste.